veče, dragi forumaši, što mi je drago što to mogu da kažem ponovo u šestici. Otvaramo forumsku sezonu u jesenjem semestru ove godine. Tu će nas animirati Voja, ali prvo da damo reč našem Cezaru, profesoru Simi. Profesore, izvolite. Da počnemo sa onim našim starim. Dobroveče, dragi forumaši, dragi naši forumaši, dragi naš Vojče, Nina. Ja kad počnem da prebiram po sećanju, ne smem više ni da brojim godine. Znam da je to bilo tamo negde u prošlom veku, kada smo izabrali prvog Cezara, profesora Stojčevića, pa onda drugog Obrada Stanojevića, pa se sad obraća treći Cezar ovde direktno iz Rima. Vreme je da razmišljamo i o četvrtom Cezaru. Ja sam sve vreme Voj to pokušavao nekako da nametnem. On se opire žestoko, kaže imamo mi i cesaricu, a ja bih rekao Cezarinu. Ninu, pa bih molio forumaše da u ovoj teškoj dilemi koja je pred nama razmisle do sledećeg susreta, jer nije dobro da vam jedan Cezar ne bude fizički u Beogradu, da drugi potencijalni Cezar nema vremena da bude baš na svakom sastanku, a i vreme je ne zbog rodne ravnopravnosti, nego zbog toga što je Nina toliko sebe uložila u forum, da krenemo tim nerimskim stopama i da jednu damu imenujemo za prvo lice forum romanuma. Možda bi najbolje bilo reći ipak Cezarinu, Cezarku, ali ne bih rekao Cesarinu. Svima želim dobro veče, da se uvek vidimo ovako, vi u šestici, mi poneki sa distance, neki iz drugih razloga sa distance. Ovo je sasvim lep format što se mene tiče i baš me raduje što ćemo nastaviti i dalje da se družimo, što ću makar biti u prilici da pratim dešavanja na našem forumu. Srećni bili, srećna nova školska godina i mnogo, mnogo lepih predavanja, ni mnogo energije koju je već pokazala, ali sada će očigledno imati, nadam se, i odgovarajuće obaveze koje proističu iz statusa. Mnogo zdravlja, sreće i radosti u novoj školskoj godini, mnogo položenih ispita i pre svega zdravlja da ne bude novih korona i novih isključivo online predavanja. Prijatno. Dakle, čuli ste čoveka koji je jedan od osnivača foruma, što već dovoljno govori o tome zašto nam se on prvi obratio, jer to što je njegova generacija na čelu sa profesorom Stojčevićem ugradila u forum, to je nešto što je napravilo od foruma zapravo najduži i najznačajniji vid alternativne nastave na univerzitetu. Dakle, ne znamo da postoji nešto dugotrajnije što, eto, iz godine u godinu opstaje uprkos i novom načinu i drugačijem načinu života. Profesor Sima Avramović je bio, da prosto ako slučajno neko od vas brucoša ne zna, i profesor na mom predmetu, dakle ja sam bio njegov asistent, ja sam njegovo čedo, on je moj stariji brat, bilo bi baš mnogo da mi je tata, ali duhovni otac u svakom smislu te reči. Najlepša stvar, on vas sada pozdravlja sa predivnog mesta i upravo gleda na taj forum romanum, jer je on sad naš ambasador u Vatikanu i ja mislim da stvarno boljeg čoveka za to mesto nismo mogli da nađemo, a slaže se i papa sa tim što pouzdano znam. Tako da, eto, te reči koje je izgovorio imaju i tekako svoju težinu i prosto samo nam je žao što nije ovde sa nama danas, ali on nas večito posmatra i uvek se uključuje čak mnogo češće nego ja sad,
kad je govorio o carevima, ja sad već ličim na Klaudija, eventualno po svemu, ali zaista mnogo volim ovaj klub i prosto opet nije slučajno da od nas koji smo ovde ja predstavim šta se na forumu desilo, zahvaljujući ovom čoveku. Ja sam se na prvoj godini studija upravo u ovom trenutku kad vi dolazite na forum prvi put pojavio na forumu i ostao na forumu do pre 3-4 godine, a sad stvarno moje zavidno zdravstveno stanje mi ne dozvoljava da budem često fizički prisutan, ali svakako da zahvaljujući stvarno samopregornom Nininom trudu i radu, forum i dalje funkcioniše. U nekom trenutku je tu bio i naš kolega Katančević, koji poslednjih par godina nije bio zbog toga što je bila korona, pa nismo ni mi bili, družili smo se online, ali ne mogu a da ga ne pozdravim, jer se eto, večeras na prvom sastanku, koji više nije online, opet pojavio među nama. Tako da, moje je danas zaduženje, a inače, moram samo da kažem nešto šefu, a ne znam da li on to zna, je znaš da su se danas stari forumaši okupili u Petici? E, njih 80 nešto tamo radi. Majke mi, proverio sam, nije ono, ne znam, PIO fond i tako dalje, tako da su mi svratili Sherlock i Goga da me pozdrave, pa su otišli u Peticu, tako da imaju godišnjicu diplome. Tako da zapravo prva generacija forumaša je sad u Petici, što se neverovatno sve poklopilo. E sad, da vam predstavim šta je forum. Dakle, čuveni profesor rimskog prava, profesor Stojčević, je na svojim putovanjima u Holandiji upoznao profesore iz univerziteta u Leidenu, ako se ne varam, i oni su imali klub koji se tako zvao, ali je on obuhvatao samo profesore rimskog prava, koji su se jednom ili dva put mesečno sastajali i među sobom raspredali neke teme iz rimskog prava. I onda je profesor Stojčević došao na ideju da bi bilo divno i vrlo zanimljivo, a podesilo se fenomenalno da je u tom trenutku bila brucoška možda najbolja generacija koja je prošla kroz pravni fakultet, zato što veliki broj eminentnih i zaista značajnih profesora koji su poput profesora Sime zapravo postali stubovi ovog fakulteta su potekli iz te generacije i sa tog kluba. I onda je on zajedno sa studentima prve godine, gde je bio profesor Sima, gde je bio profesor Dejan Popović, koji je bio i rektor našeg univerziteta i tako dalje, još jedna plejada profesora iz te generacije, on je došao na ideju da napravi neki klub gde bi i studenti i profesori učestvovali zajedno i bili zajedno okupljeni oko ideje voljenja rimskog prava, voljenja opšte pravne istorije i uopšte nekih zanimljivih tema koje bi mogle da se prezentuju na tom klubu, a plus, što je za tu generaciju bilo mnogo važno, oni bi se i družili tu, jer zaboravljate da je to vreme
Ja nikad neću zaboraviti prvi sastanak foruma, jer sam se vraćao iz prvog razreda osnovne škole i vidim neke vesele kako trče na fakultet i ja pogledam, reko, vidi, ovo su neki koji vole stari Rim, jednog ću dana i ja tako, a oni su išli na prvi sastanak foruma i ja sam došao kući i rekao, mama, ja kad porastem hoću da budem predsednik foruma. I mama je rekla, važi sigurno, ne da hoćeš, nego vidjet ćemo. I, i uglavnom tako je nastao forum. E onda se iskristalisalo da, evo već 52 godine, petkom uveče, posle svih obaveza, se nađu u prostorijama kluba Forum Romanum, to je u sredini ovog hodnika, ako slučajno još uvek ne znate, i bude neko predavanje koje drže ili profesori ili studenti, posle toga je otvorena diskusija i nakon toga oni ostaju i druže se u forumu, gitare, muzika, dakle u to vreme nema, što je njima bilo sjajno, a to je već za vas možda dobro, možda loše, nema milion mesta na koje uveče možete da izađete. I tako je bilo divno da se druže na forumu i ono što je prelepo, odatle su se rađale i razne studentske ljubavne veze, studentski brakovi, više od sigurno 30-ak brakova je sklopljeno od ljudi koji su se upoznali na forumu, uključujući i brak profesora Sime Avramovića, koji je jedan od prvih, a evo sada unuče tog foruma studira pravni fakultet. Tako da, i to je bilo zanimljivo na forumu. E, onda se forum pročuo i onda su čak ljudi sa strane, odnosno studenti sa drugih fakulteta, dolazili jer im je bilo zanimljivo to što treba da čuju, a s druge strane bilo im je zanimljivo i da se druže na fakultetu i tako je recimo glumac čuveni Ivan Bekjarev svoju buduću suprugu upoznao na forumu, gde su ga drugari dovukli i tako dalje i tako dalje. Tako da nije ovo veče provodadžisanja, pa sad kao vi usamljeni dođite u klub Srdaca Forum Romanum, već zapravo da vam samo predstavim sa kojim žarom, entuzijazmom i s koliko ljubavi se zapravo formirao forum. Ne zaboravite, što je jako zanimljivo za priču, da se radi o socijalističkom vremenu, gde su stvari bile dosta strogo posložene i gde je recimo već iz nekog običnog okvira izlazilo to da se sad profesori i studenti nekako neformalno druže i sve ostalo, a svi fakulteti, pa tako naravno ni naša, pogotovo naš kao pravni fakultet, nije bio imun od toga da ima svoje, kako se zove, moralne čistunce u svojim redovima, ali čitajte moralne čistunce kao ljude UDBA i tako dalje, špijune i sve ostalo, koji su bili zaduženi za sve aktivnosti koje bi se protivile socijalističkom moralu i tako dalje. I sada ta prva generacija kojoj je pripadao profesor Sima napravi jedno veče rimske poezije na forumu i oni su došli u togama, doneli su sveće, napravili kompletnu atmosferu u kojoj su se recitovale pesme starog Rima, e, da bi odmah iza toga, već sledećeg dana, klub bio označen kao satanistički i kao sektaški, jer tamo se skuplja neka sekta u mraku sa nekim svećama i tako dalje i to predvode neki profesori. Plus što neki studenti pokazuju zanimanje za jedan takav antisocijalistički pokret i takvu sektu i onda
pod lupom je čak neko vreme bio forum upravo zbog svega toga. E, a za ovih 50 godina toliko je bilo i zanimljivih i čudnih predavanja na forumu. Recimo, čuveni arheolog Srejović, svi ste čuli valjda za njega i za njegova otkrića, uglavnom on je otkrio jedinu do sada poznatu statuu cara Gaja Galerija. I upravo to otkriće, jedinstveno u svetu, jer nigde u svetu ne postoji ni jedan drugi portret Gaja Galerija, on je to otkriće otkrio na forumu i posle toga je nastala zapravo svetska senzacija zbog tog otkrića. Prvi u našoj zemlji smo saznali, što nije nikakva bitna stvar, ali eto, spada u onaj domen, eto, tračarskog momenta, da Magic Johnson ima sidu. I predavanja su se kretala zaista od svega onoga što se podrazumeva da kači rimsku kulturu, rimsko vreme, antičko vreme, istoriju uopšte, do raznih predavanja koja izlaze van okvira bilo čega što bi se podvelo pod istoriju, ali mogu biti od zanimljivosti za vas. Tako smo imali i predavanje kako da se oslobodite treme, kako da pobedite ovo ili ono, nešto iz mode i tako dalje. Uvek ima zanimljivih i spektakularnih predavanja i zaista, zahvaljujući opet samopregornom trudu naših profesora i njihovim vezama, možda najveći pravni istoričari i znalci rimskog prava su prodefilovali kroz forum. Najveći svetski egiptolog, odnosno ne egiptolog, nego stručnjak za staroegipatsko pravo, Aristide Teodorides je bio, zahvaljujući njima, veliki prijatelj našeg fakulteta. I on je godinama dolazio na forum, držao predavanja, davao stipendije za naše studente i tako dalje. Isto tako, najveći do skora živi anglosaksonski romanista, profesor Alan Watson, takođe je bio zaljubljen u naš fakultet i dolazio svake godine. Imamo još jednog koji se zaljubio u naš fakultet i svake godine dolazi. On će i ove godine biti sa nama, profesor Castellani. Tako da, zaista, forum može da se podiči da je imao najraznovrsnije, ali svakako najzanimljivije predavače koje možete da zamislite. Bili su nam gosti i glumci, čak recimo neko predavanje foruma u stvari bude predstava koju sada sa male scene jugoslovenskog dramskog izvedu ovde. A bile su zgodne pogotovo tih par predstava koje obuhvataju njih troje, četvoro i onda je zapravo moglo da se kao predavanje održi kao cela predstava. Onda je bio Petar Božović i to je jedno od najluđih i najzabavnijih predavanja gde smo se prosto sat i posmejali i ne znamo kako je proletelo vreme u toj priči. Isto tako ovde su i svi mogući poznati advokati prodefilovali od Veljka Guberine preko braće Nedić i tako dalje i tako dalje, predstavljali svoje knjige i tako, i prosto vidjet ćete, već Nina se potrudila da i ovogodišnji program bude zanimljiv. Imali smo i ljude koji su, eto, na zahtev studenata ponavljali svoja predavanja čak iz godine u godinu, i onda rekorder po broju održanih predavanja na forumu je svakako profesor rimskog prava
Žika Bujuklić, koji je bukvalno svake godine pričao o Hilandaru i svom doživljaju Hilandara, sve sa raznim dijapozitivima i tako dalje i tako dalje. Onda drugo mesto drži moja malenkost, koja je milion puta već dosadio sam i Bogu i ljudima i opada lišće sa tašmajdanskog drveća kad saznaju da opet držim to predavanje, držao predavanje o studentskom sujeverju. Jer sam svojevremeno pravio neko istraživanje šta studenti rade pred ispit da bi jednostavno upriličili dobar ishod i koliko se to vremenom promenilo. E, uglavnom, najbesmislenije predavanje koje je ikada održano na forumu, tada je dekan bio isto profesor rimskog prava, profesor Obrad Stanović, onaj drugi Cezar koji je nasledio profesora Stojčevića, i tada je trajao rat sa Hrvatskom i Bosnom. I pojavi se neko ko se zove, čak sam to uspeo da zapamtim, ne znam šta je juče bilo, Bajo Ječmenica. I on dođe kuc-kuc kod profesora, kaže, znate, ja bi održao jedno predavanje na vašem forumu. Kako je on saznao za taj forum, šta je on tu tražio, to nikad niko neće saznati. A naziv predavanja je Sadašnja dešavanja u svetlu Biblije. I sad profesoru bude zanimljivo i, nažalost, ništa dalje nije istraživao, nego kaže, hajde. I dolazi taj petak i sad već vidjet ćete, ko bude dolazio na forum, tu bude jedan krug ljudi, uvek bude neko novi, ali vi se već prepoznajete i cela poenta jeste to, i vaše druženje, čak i te starije kolege će vam preneti svoje utiske, prosto ćete pričati sa nekim ko čak ima šta da vam kaže, jer i ovako po grupama ste jadni zatrpani iskustvima večitih studenata, pa neko ko je proveo 15 godina na prvoj godini studija, zaista teško da ima šta da vam kaže, osim rodbinskog stabla svakog od profesora i tako dalje. E, i uglavnom, mi se pojavljujemo određeno vreme, ja uvek dođem koji minut ranije, jer sam bio sekretar u to vreme kluba, i odjednom prepun na ona učionica, i sad neki ljudi koje ja nikad u životu nisam video, a imaju godina od 70 pa do nekih 30. Dakle, ništa što bi spadalo u studentsku populaciju, pa sve i da su stari forumaši pohrlili na to, pa da im Metuzalem došao, ima čak starijih i od njega. I uglavnom, ono što je još bilo zanimljivo, oni su stajali, ali su bili raspoređeni svuda. Prosto svuda ih je bilo. I onda počinje predavanje gde on kaže u nekom trenutku posle dve rečenice, ja sam bio grešnik. I sad odjednom kao eho ovih milijardu dođoša odgovaraju, bio je grešnik. Sad, kod vam je neko uneo skrivenu kameru. Ja sam pušio. On je pušio. Ja sam pio. On je pio. Ja sam imao bezbroj devojaka, što je nemoguće. Još da ga vidite na šta liči, sve vam jasno. Ali ove dušebrižnice, on je imao milijon devojaka. Ali sam pronašao Bibliju. I u stvari, da skratim, ništa o ratu, ništa o dešavanjima, nego on priča kako je spoznao Boga,
A u stvari to je neko krilo, verovatno odbačeno od adventističke crkve, i onda su oni uredno svima doneli male Biblije, podelili i ovaj, i tako. Tako da čak se i to desilo. Onda smo imali svojevremeno ovaj, razne rekorde koji su postavljani na forumu, pa sam ja bio taj arhivar koji je beležio predavanje sa najviše ljudi. Je bilo predavanje koje se isto 90-ih dešava, čak i nešto pre rata, da, pre rata, to su u stvari 80-te. Dakle, to je neka 88-a, 9-a, 8-a recimo. Još se nije ni zahuktala ideja rata. E, jedan Meksikanac, palo mu je na pamet, iščitavao je Odiseju. I ovaj, i onda je opet čitao Platona, pa ne znam šta sve. I on je došao na ideju da se Ilijadu isto, i onda na osnovu tog pažljivog čitanja Ilijade, koji niko pre njega nije pažljivo pročitao, on je došao na genijalnu ideju da se Troja, prava Troja, ne ona koju je Šliman bez veze pronašao, da se prava Troja nalazila u Bosni i Hercegovini, u Zabeli, nekom mestu u Hercegovini. I za tom idejom je naš svet poludeo, i on je napisao knjigu o tome koju smo mi štampali odmah, i sad svetska senzacija Troja u Srbiji, pa kao što sad piramide u Bosni, i odnosno ne u Srbiji, u Jugoslaviji Troja. I onda je on to predavanje održao i tu ideju predstavio na forumu. Forum je za to održan u Petici. I ja mislim da je preko 1000 ljudi bilo u toj Petici. Znači, nikad školska godina nije počela sa toliko ljudi koliko je uspelo da se nagura u tu Peticu. To su bile sve žive televizije, duše u to vreme nema više od 3-4. I ovaj, to je bilo potpuno ovaj, ludilo, ali eto, i to smo prvi saznali ovaj, na forum. Onda najduže predavanje, predavanje traju obično 45 minuta do sat vremena, najduže predavanje na forumu je održao jedan pokojni profesor sa našeg fakulteta, koji je predavao jedan dosta zanimljivi predmet koji se zvao odbrana i zaštita. I on je držao predavanje o pravnom fakultetu tokom Drugog svetskog rata. A pravni fakultet je većinu vremena tokom Drugog svetskog rata bio zatvoren. E, to predavanje je počelo u 7 sa nekih 50-ak ljudi koliko je bilo na tom predavanju, što je neki optimalan naš broj. E, uglavnom, završilo se u 11:20 i naš četvoro je dočekalo kraj tog predavanja, što našeg predavača uopšte nije nijednog trenutka ovaj, uzbudilo. On je imao svoju predivnu priču i ko zna koliko bi još mogao da priča. Tako da, ovaj, to su eto, prosto neki rekordi, neke zanimljivosti vezane za predavanja na forumu, i to je jedan segment te naše aktivnosti. E, drugi segment po kome je forum poznat i doskoro zaista ovaj, vrlo je radio na tome, to su bila naša putovanja. Dakle, već od ove prve generacije forum je putovao svuda po svetu, odnosno to lažem, svuda po svetu, jer prosto mogućnosti materijalne
to ne mogu da dozvole, ali u principu foromaši su proputovali sigurno čitavu Evropu i gotovo celu Severnu Afriku. I naravno u Aziji su kačili čitavu Tursku i ne znam da li su još negde bili, od, kažem, Afrike, cela Severna Afrika, Tunis, Egipat, koliko puta i tako dalje i tako dalje. I to su sve bila nezaboravna putovanja, a onda su se toliko družile te prve generacije da su, recimo, organizovale za Novu godinu zajednički odlazak negde van grada i postoji, u to vreme su bili oni filmove, one kamere koje su imale, one filmove koji zapravo ta traka cela traje minut i po. I vi sad u minut i po treba da stavite sve što se dešavalo u tri dana i prvi forumski filmić taj je zapravo sa njihovog dočeka nove godine u Grzi. I odatle je krenulo. E onda su prosto putovali svuda, e onda praktično ja mogu o tome da pričam najbolje od vremena kad sam ja stigao na fakultet, a to je 83. godina kad sam počeo da studiram, pa evo do pre korone, nema gde, nismo bili i putovali i ne zna se koja nam je ekskurzija bila zanimljivija, luđa i na kojoj se, eto, em videlo mnogo toga, em prosto proživelo i zaista je tu bilo zanimljivih momenata. Jedna od poslednjih ekskurzija, ona je bila pa ponosno moje otkriće, jer sam ja provalio da se to dešava i to se prvi put desilo kad smo mi otišli, tako da nismo mogli bolje da ubodemo. Za Noć veštice sam organizovao putovanje u Transilvaniju i onda se posećuje Drakulin zamak u kome, ne znam da li je neko od vas slučajno bio, video i tako dalje, u njemu Drakula nikad nije boravio ni ušao u njega uopšte. I cela ta priča je potpuno luda, jer su se 60-ih godina pojavili neki Amerikanci, ne znam niko otkud tu, i seljake koji su bili tu, ne znam kako su uspeli da pitaju, kao to Drakulin zamak, jer im bio veličanstveni, kao, jovi, ne znam o čemu pričate, šta god. Posle 5 godina opet i posle 10 godina se neko od njih setio, što mi ne bi rekli da. I onda kako je rekao da, tako je to postao Drakulin zamak i onda su nagrnuli turisti. Ej, uglavnom, šta je bila divna stvar? Mi smo bili smešteni nekoliko kilometara od tog zamka u njihovom zimskom centru, koji u to vreme ima sve hotele prazne, njima dobro, nama dobro. Mi smo imali savršen hotel sa bazenom, noćenje i sve ostalo, put autobusom, obilazak Drakulinog zamka, obilazak još tu tako lepih mesta ima da to ja vama ne mogu da prepričam. Postoji par mesta koja su bez i jedne nove kuće bar jedno 300-400 godina. Znači, ostalo je srednjovekovno mesto takvo kakvo je. I onda smo bili i u Branu gde je Drakulin otac, inače zapravo savremenik i poznanik Stefana Lazarevića, boravio i tako dalje. E, i onda smo sad otišli u taj Drakulin zamak, gde za Noć veštica oni prave žurku. I sad vi ulazite, obilazite zamak, morate da budete kostimirani, oni su kostimirani, i sad taj put od hotela do tog zamka je bio dosta koban za neke, pošto su malo
previše potegli i uglavnom, pošto je to bila prva godina, Rumuni baš nisu bili vešti u toj organizaciji, ja mislim da, da bi svako, čak i oni seljaci što nikad nisu čuli za Drakulu, to bolje organizovali. Uglavnom, cijela poenta je bila, vi ulazite unutra i tamo vas čeka Drakula, koji je imao brat bratu 162-3 cm. Te su njega našli za Drakulu, uglavnom kostimiran i onako jeziv, i sad ulazi naša cela ekipa, koja broji više nego svi ostali gosti trenutno u zamku, i on sad iz nebuha pravi foru i uzima jednu devojku kao svog talca. I kao ona ostaje za Drakulu. A sad među kostimiranim i najpijanijim su bile dve devojke obučene u sadomazo kombinaciju, sve sa bičem. I ovolikim onim platforma štiklama. I one su samo rekle, ko će da da zatvori našu devojku, prošle tamo, ošinule ga onim bičem i sve snage. Ona je skočio, jadnik, samo je pitao dakle ste, kad je čuo i Srbije, odmah je pustio devojku i naravno više uopšte nije pokušavao da se pravi Drakulom, tako da smo mi nastavili sa našom feštom. E, sledeće godine, pošto je toliko bilo lepo, I zaista to je bilo, ajde što je lepo, nego i jeftino, odemo opet. E, sad su oni napravili već ozbiljniju organizaciju i sad se obilazi Drakulin zamak, međutim, dole su napravili šatru i onda su ljudi iz celog sveta bili u toj šatri i to je zaista bilo fantastično veče. Međutim, ja koji ne pratim baš, bar u tom trenutku, televiziju na pravi način, izaberem najpogrešniju masku na svetu. Već i ova prva koju sam imao je bila dovoljno luda, pa mi se obila o glavu. Maskirao sam se u ovoj prvoj situaciji u krvavog anđela. Jer sam imao krila, imao sam belu haljinicu i onda kečap, posud, pa kao eto, da nekakve veze imam sa Drakulom. I to je sve funkcionisalo dok nisu naišla trojica pijanih Rusa, koji su u moje maski prepoznali mladu. I onda su me izgrlili sitih, slikali se sa mnom i tako dalje i tako dalje, čak je bilo i neprijatnog dodira, ali mislim, mlada valjda krvava, treba sve da trpi i tako dalje i tako dalje. I međutim, moj potez sledeće godine je bio daleko imbecilniji od ovog prvog. Tad mi je sin bio student i on je pametno se maskirao u Indiana Jonesa, njegov drug je bio tata Indiana Jonesa i sve je bilo divno i zanimljivo, ali ne, ja sam u sred emitovanja serije Sulejman Veličanstveni otišao kao Sulejman Veličanstveni. I sve žene trećeg doba, unuke, majke, sve su morale da se slikaju sa mnom, padale mrtve što sam ja Sulejman, onda su muževi dolazili pa me molili, možete se slikate s mojom suprugom, jer ta serija se gledala svuda pod Balkanu i tako sam obeležio čitavo veče dok sam se slikao sa drugima. Ali uglavnom, to je bila jedna od najzanimljivijih sigurno naših ekskurzija. Još, eto, i taj detalj da vam ispričam sa iste ekskurzije, jer ne mogu prosto sve, ali ovo govori o forumašima. Vraćamo se mi odatle i na pumpi stajemo da sipamo gorivo, međutim, pošto smo dosta dugo bili u autobusu, namestilo se da su svih pohrlili u toalet. I sad, ajde što smo mi svi putnici pohrlili, nego su i oba vozača otišli. I uglavnom, kad se ja vratih, a ja sam, sticajem okolnosti, bio prvi i najbrži, pa sam se prvi vratio, i vidim nekog
Rumuna romske nacionalnosti koji stoji ispred našeg busa i ja sad pitam šta traži tu i onda on sad kraje meni da objašnjava traži neki put i ne znam šta i ja ga najljubaznije sklonim, objasnim gde šta može da pita i tako i on se zahvali i ode. Uđemo u bus i treba da krenemo, nema nekoliko ranaca. Jer on je zapravo držao stražu, a drugi je uskočio i sa sedišta pokupio rančeve i nestao. I uglavnom, sad jedina dobra stvar je što su svi pasoši na mestu. Dakle, nikome nije falio pasoš jer su zapravo svi negde držali zbog bliske granice ili šta god pasoše u sebe, pa nisu nestali pasoši. Ali su nestale neke tašne, nestali su ranci i uglavnom rasplače se jedna devojka i sad ja krenem, pa dobro, nije strašno, šta god da je materijalno, nije bitno. I ona kaže, ali ne shvatate vi zašto ja plačem, u rancu mi je mobilni telefon, ali ne pravi mobilni, pravi je kod mene, nego ja nosim taj mobilni telefon, tu su slike moje pokojne majke, jedino što mi je ostalo od nje, a sad danas joj je godišnjica. I tog trenutka počinje kompletno ludilo, dakle da ne verujete šta se dešava, se sad naježi. Sve devojke su strčale da je teše, svi muškarci su izleteli da traže sada, ne znaju šta traže, ali kao hajde prosto da se nešto uradi što se može. I onda su oni otišli koliko god su mogli dalje u taj mrak i uspeli su jedan ranac da nađu, tako da smo zapravo znali gde su oni otišli. I onda se prokonsultujemo i sad da zovemo policiju, verovatnoća da će oni da ih nađu ne postoji. Dakle, to zaista možemo da zaboravimo. Međutim, opet, šta da radim s ovom devojkom, žao mi je da bar ne pokušamo sve što možemo. I mi odemo na pumpu, kažemo šta se desilo i oni, ha, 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 dobrodošli na ovoj pumpi, ovo je crna tačka, Rumunije svaki dan. Oni pljačkaju nekog i kao, dobro, idite kući, dobro ste prošli. I mi zahtevamo da dođe milicija. I uglavnom, posle ne znam koliko vremena se milicija pojavila, onda su ceo autobus odvezli u to najbliže mesto gde je ta policijska stanica i sad mi tu gubimo dragoceno ogromno vreme, ali sad pričamo sa policijom i onda su oni rekli svi da dođu i da kažu šta im je nestalo. A policajci izgledaju kao da su sad izašli iz kafane, pripiti ko da 5 dana nisu stigli kući ni da se obriju ništa. I sad krenu ove da zapitkuju, ja slušam sve to, a da, tu se nađe još ludilo veće, očigledno imaju to u svom pravosudnom sistemu, dežurni advokat koga su zvali, koji je došao i koji je srećom jedini u toj priči znao engleski. I sada sve što mi možemo to je da komuniciramo sa njim, on sa policajcima, i policajci su uglavnom tražili od ove dece takve podatke, uključujući jeste imali papirne maramice, srpske ili rumunske. I sad stvarno izgleda sve neverovatno. Ja sad prosto luda policija, luda pitanja, luda zemlja, šta će biti? I uglavnom mi smo tu ostali nekih sigurno bar 12 sati parkirani, ništa se ne dešava. Pred jutro, negde oko 5-6, su mi rekli da će se za sat nešto desiti.
I za sat vremena se pojavljuju, dakle, 7 sati je prošlo. Oni su uhvatili počinioce, odnosno jednog, to im je sasvim dovoljno, koga su jurili godinama, a nisu mogli da ga uhvate jer svi pokradeni nastave put. Niko nije prijavljiva. I šta se suludo dogodilo? Njima je dojavio neki noćni čuvar neke škole da je neki automobil parkiran ispred škole. I onda su oni sačekali jutro dok se neko nije pojavio, zaskočili ga, otvorili gepek i našli sve stvari naše ukradene, uključujući taj telefon i tako dalje. A šta je bila fora? Zašto su oni pitali da li ima rumunskih ili srpskih maramica papirnih? I onda su mi objasnili, ovo je suluda sreća što smo sve te stvari našli. Ali, kaže, oni se prvo oslobađaju najvrednijih stvari. I, kaže, onda bi njima ostale sitnice, a otkud njima srpske papirne maramice. I onda ja shvatim da su to ljudi koji ozbiljno znaju šta rade, a pogotovo što su znali o kome se radi. E, i sad je njima dobrodošlo bilo to. E, i onda su jadnika dovukli da im pokaže kako je ušao, gde je šta uzeo. E, i onda smo se slikali sa njim. Kao ceo forum je on jasno onako drže ga kao ovo je naš. E, super. I tako. Ali prosto vam govorim o toj nekoj neverovatnoj solidarnosti koja je bila, niti je to neko od njih morao da radi, ali svi su prećutno pristali da čekamo i da se nadamo i zaista su svi disali ko jedan. E, to je nešto što vam predstavlja kako diše for. E, i konačno treća stvar koja je bila nešto u čemu je forum takođe bio poznat godinama, to su bile neke naše divne žurke koje smo organizovali, a pogotovo novogodišnja žurka. Jer nikad je nismo pravili za 1. januar, odnosno za doček nove godine, nego smo, taman kad je kraj semestra, kad se završava fakultet, to veče zapravo mi napravimo naš doček. I to je sigurno svima bio mnogo lepši i mnogo luđi doček nego što je bio onaj nekoliko dana posle toga. Ono što je bilo zanimljivo i što je opet manifestovalo tu neku forumsku solidarnost i tako dalje, je činjenica da je svako donosio po jedan poklon i to je išlo u velike vreće. E onda, srećom, poslednjih 20 godina smo imali jednog Deda Mraza koji zaslužuje da to bude po svom gabaritu i po svemu. E, i onda bi on nosio tu vreću, a onda bi kad proglasimo da je nova godina, svako dobijao po jedan poklon i tako se eto učvršćivala ta neka naša mala zajednica. Tako da, eto, u najkraćem prosto kako staviti negde 50 godina, ono na šta bih vas još uputio, što može da bude zanimljivo, iako, kako se zove, mogu samo da se ja nasmejem nekad tome, u forumskim prostorijama imate ceo zid u sličicama koje bez ikakvog reda, ali vam pokazuju šta se sve na forumu dešava. I tu su slike i sa predavanja, i sa godišnjica foruma, i sa ekskurzija, i sa žurki, i sa druženja. Vidjet ćete, možda prepoznate i mnoga poznata lica koja se kriju iza brucoša. Tako postoji, ne znam, ovolička slika našeg sada ministra spoljnih poslova Nikole Selakovića, koji je bio takođe asistent na ovom predmetu, ali kao brucoš
Pa kad smo vadili vize, njegova sličica koja je išla na vizu i sa cela ta generacija, uključujući, ne znam, Marka Đurića i tako dalje, svi su oni kao brucoši tu. Vidjet ćete neke svoje profesore kad su bili klinci i tako dalje, tako da nadam se jednog dana da će biti neki novi Panos, nekim novim slikama gde ćete biti i vi, da ćete naći svoje mesto na forumu. Eto, prosto da ne dužim, eto, uz zvono da se zadržim za sad na ovome, a kad budemo pričali, bit će prilike i da naširoko pričamo o tom. E sad, ako bilo ko od vas ima neko pitanje ili ga nešto još zanima, postoji još jedan moment kome ćete vi prisustvovati vrlo brzo. Nina je pitala da li da to bude večeras, ali upravo zato što je prvi forum, pa nema ni starijih forumaša osim par, članovi foruma, punopravni, možete da postanete, ne sad, iako je forum u suštini okrenut prvoj godini, ali pravi članovi foruma postajete na drugoj godini, kad ste prvu završili. I kad ste položili, ne tražimo sve ispite, ali tražimo u suštini ispite sa našeg smera. Dakle, da ste položili rimsko, da ste položili tradiciju i srpsku pravnu istoriju. I evo kako je i danas to prosto simbolično, profesor Andreja je sa rimskog prava, Nina je sa srpske pravne istorije, a evo tradiciju zastupam ja. E, i onda se glasa o vašem prijemu na rimski način, ili hoće, glasaju da budete primljeni, ili ne, posle vas bacaju Renu slavovima, i tad postajete punopravni članovi, sve sa karticom, i platite članarinu koja je doživotna, a određujemo sami koliko će iznositi tog trenutka, da li 150, da li 200, da li 212 dinara, tako da taj jednokratni trošak vas čeka, pa vas čeka. Eto, toliko, ako ima bilo kakvo pitanje, onda da vas čujem. Dok nisam puno pravi članovi, ali možemo da ću što je ovaj generalni? Pa ja kažem, dakle, to je okrenuto vama na prvoj godini. E sad, nema štikliranja, došao si danas što nisi bio sledeći pet. Ja sam druga godina, samo nisam... Ne, pa dobro. Pa pazi, znajući ko je, to neće skoro da bude. Tako da slobodno dolazi, dakle... Poenta jeste što nema prozivke, nema da neko vodi evidenciju da li ste došli ili niste. Vi dolazite, vi ćete se tu naći. Tako da, prosto, imam još jedan trenutak da vam ispričam, neću zaboraviti, mislim, zaboravit ću kasnije, a zanimljivo je, kad sam već pričao o tome kako su se brakovi sklapali na forumu. E, imamo jednog starijeg forumaša koji je dolazio na forum, osim da se druži, on je patološki obožavao da prilazi apsolutno svakoj devojci koja bi došla na forum. I E sad, neću ulaziti u njegov opis i detalje i sve ostalo. Dakle, prosto teško da bi bio bilo čiji izbor. A plus taj dosadni nastup. Ali je sve to svima nama bilo smešno i zanimljivo. E i uglavnom šta se desi kad smo išli u tu Rumuniju. Ja sam imao njegov broj telefona. I prosto, eto, bilo mi je zanimljivo. I onda sam zamolio pun autobus
sa 3/4 devojaka, da, da meni učine i da na taj broj telefona koji im dam, apsolutno svi, muško-žensko, pošalju poruku iste sadržine, nedostaješ mi. I sad zamislite kada u istom trenutku stiže 60 poruka, nedostaješ mi. Ja sam sad mislio to će biti neka mala lekcija, međutim, ne možete biciklom na Rusiju. Prvi forum koji je posle toga okupio sve ljude koji su bili na ekskurziji je protekao u njegovom kretnji od jednog do drugog, odnosno od jedne do druge devojke, koji je ovako držao telefon u ruci i pita, izvini, a koji je tvoj broj tačno od ovih? Jer on je sad znao da sve te telefone ima, ali kao očigledno bi bilo skupo da je okrenuo svih 60, pa je kao našao za shodno kulturno da pita, kao pa da poveže likove i brojeve. I tako je moja fora postala prosto klasični fijasko. Ali ovaj, njega već duže nema, tako da ste bar s te strane mirni, možete mirno i civilizovano da minglujete, a ne da vam neko ovaj, dosađuje i tako dalje i tako dalje. E, u neka srećnija vremena mi smo igrali i žmurke po fakultetu i tako dalje, ovaj, ali sad iz raznih bezbednostnih razloga i ovaj, svega što se nalazi po amfiteatrima, to baš ne možemo, čak smo nekad izlazili i u Tašmajdanski park kad je lepo vreme, pa igrali u onom malom delu kad odu mame s decom fudbalčić tamo i to. Ovaj. Ali, kažem, sve što je forum zapravo zavisi od ljudi koji su tu. Koliko duha unesete, tako će forum izgledati. Eto, imali još kakvog pitanja? Profesore! Čujem! Imam ja jedno pitanje. Prvo, odlično predavanje, sjajno predavanje. Ovo kad ste rekli, ovaj je profesor odbrane i zaštite, što je imao najduže predavanje. Ja imam i ovaj jedan rad u analima o istoriji pravnog fakulteta, odnosno zgradi. Vi ste rekli da je to bilo u doba okupacije, u doba drugog svjetskog rata, da je to bio zatvor. Međutim, ja nemam takav podatak. Ma nisam rekao da je bio zatvor. Zatvor je bila 14. Beogradska gimnazija u to vreme. Ali, ovaj, nego da je većinu vremena fakultet bio zatvoren. A onda je u redu, onda je. Ja samo imam podatak da je bio... Da je bila komanda Wehrmachta. Ne. Kolega, prosledite vi meni, mene to zanima, taj rad iz anala, molim vas. A inače, ovo je bio glas mog sina, prosto da zna. Ali mene stvarno zanima taj rad, pošto ja znam da fakultet nije bio zatvoren. Isključi se i piši master. Ljubi Taja. E. I sad onda... Hvala vam, profesore. Kaži. Hvala vam, profesore. A, dobro, dobro. Ovaj, e sad, ima jedna srpska izreka, da bismo se videli opet, moramo se rastati prethodno. Tako da... Ja vas sad pozivam prosto da svratite i do forumskih prostorija, do duše bez mene, ali možete i sami da se upoznate među sobom i malo da se družite. Taman pogledajte one slike o kojima sam vam pričao, pa će i to malo da vam dočara kompletnu atmosferu na forumu. Eto, pozdravljam vas, sina, posebno. Hvala. I sve koji su bili online. Dobro, profesore. Eto.
Fotografa. Mislim, ja ne znam što ti učestvuješ u toj igri. Pa, mislim, jer si ti toliko jadan da se ovi neće da ti daju, mislim, da se ti otkrivaš. Pa. E, to nas je držalo bukvalno satima i satima. Meni su zabranili da igram zato što sam ja bila antitalent, jer prvu ruku koju vodem ima novčića. Da pogrešim, onda dovedu mene, kaže, koji bi ti ruku otvorila, kao ovaj. Ne, ali ti ne znaš koliko prosto vremenom i kad kljukaš nekog time, njihova pažnja i nervoza čine svoje. Igrala sam ja na svojom što. Znaš, i onda se svi drža ovako zatvorene ruke, a onda se počeš. Kao, kako sad to znamo, tako da toliko smo lepih i ludih igara igrali, toliko je bilo zanimljivo, prema tome jednom kad dođete pa se nađemo, zaista ne bi bilo loše da vas nauči neki par igara, mada ne znam da li uopšte više generacijski igrate društvene igre ili ono. Pa ja ne znam, stvarno. Dve ekipe i sad opet je najbolje da je 5-5, mislim, može više od 6. I sad vaša ekipa izađe, moja ostaje unutra i mi sad napišemo 6 cedulja je, na jednoj ceduli piše nešto. I vi sad dolazite i svako od vas uzima po jednu cedulju, mi nemamo pojma ko je šta uzeo, vi odlazite u različite krajeve, svako može samo svoje da vidi, i vraćate se, i sad sedamo jedni preko puta drugih. I, neko ima tajanstveni predmet. Recimo da je crveni stakleni klik. Jer prosto predmet mora bude mnogo dobro određen, da ne bude ostali nesporan. I sad samo taj koji ima predmet zna da li ima. Međutim, igra se zove šifra. Zašto? Jer vi ste prethodno dogovorili šifru. I sad se vi nama predstave. I sad, recimo, možete budete cvetom. Sad svako od vas je neki cvet, ali znate da onaj ko kaže karanfil, da je kod njega to. Nemate pojma šta je, ali znate ko drži predmet. E, cela pojenta igre ne postoji laganje. E, i onda počinje igra kad ste se vi predstavili. Onda ja pitam redom, ili mislim nije pitan redom, i sad ja pitam da li je to plastično. Ili sve, recimo da je kod nje šifra, pa pita nju da li je to plastično, uvijek ide ista rečenica, ne znam, moram da pitam. I sad, i da zna i da ne zna, pita, i sad vi odgovarate. Kažete šta god hoćete, ali ste se vi prethodno dogovorili koja vam je šifra kojom se prenosi da ili ne, a slušate samo osobu koja znate da je predmet. Tako da vi njoj pomažete da mi ne provalimo ko vodi igru, a naš je zadatak da eliminišemo one kod kojih nije i da ostane na kraju ta osoba kod koje je šifra. I to je neverovatna igra. Kad je igrate, jer onda... A ja sam imao druga koji je živeo da pobedi. I onda šta god je mogao, on je smišljao kako da prevari onu drugu stranu. I kad smo na ekskurziji igrali tu igru, bili smo u dve sobe. I sad idemo svi uvek u jednu sobu gde se dogovaraju, na drugu koji igra. I onda je on u toj sobi digao telefon i onda slušao uvek kad mi je odrlo šta se mi dogovaraju u toj sobi. Pa i onda. Jedno, u svaku cedulicu, osim onu glavnu, stavio mrtveni kiteški. I onda je zadužio ljude da gledaju ove kad otvaraju kome će da palja kikiriki iz sedmice, tako da znam gde. Tako da ima i prevarnih momenta.
a isto nikad neću zaboraviti, to nije bila neka moja ideja, ali uglavnom došli su na forum, ljudi ne znam zašto tog dana baš je bilo malo ljudi, i onda je neko smislio, ajde da igramo istina ili izazov, ali u stvari da igramo istinu, nema izazova, ali da mora da se laže. Znači da ne sme da se kaže istina, nego mora da se laže. I uglavnom mi sad sedimo za stolom, pa ja ne znam šta su sve upetali, i dolaze neke tri devojke koje su čekale nekog dečka tu. Šta su one naslušale? Majko, što obludila? Ne voliš dečake? Ma najviše volim. Krene da upisuje kakve dečake volim. Pa nikad sa ženom, pa kao gde ti koji ti je omiljeno mesto, pa kad izmisle, ne znam. Toren na Avali, pa kad je najveća gužva, turiste, pa tu sad ne znam. Oni su povode izašli. Tako da, forum bude dosta zanimljivo mesto i dosta ovaj čudnih stvari može da se vidi i da se čuje.